izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Burek, jutarnja poezija. Rečima Mome Kapora možda je i najefektnije opisati ovaj specijalitet. Burek jedu i bogati i siromašni, jede se i kada treba dobiti snagu, ali i kada ga doktori izričito zabrane. Reče mnogi, teško je zamisliti život bez bureka, ali nažalost tradicionalni način spremanja, po svemu sudeći, pašće u zaborav. Sve to zbog nedostatka burek majstora na tržištu, iako ni plate, koje su daleko iznad proseka, nisu dovoljan stimulans. Šta je razlog tome, istraživao je naš Nikola Tucović. Sa sirom, mesom, zeljem, kolenicom, burek u bilo kom obliku retko kog sladokusca ostavlja ravnodušnjim. Svako ima svog favorita, ali ono što je činjenica jeste da je burek mnogima sinonim za kvalitetan i jak doručak. Mnogo stvari u životu se menja, ali pekara u kojoj kupite burek po vašoj meri, retko kad. Šta za vas predstavlja dobar burek, kvalitetan burek? Pa pravi majstor, mastan, puno sira, debeo, da vam curin iz ruke. Prvo da je masan, da ima fila, da nije okoreo i da nije živ. Što je misija nemoguća danas. Sad je slabiji. Sigurno. Ono kad ga rukom, to je pravo bilo. Plata između 150 i 200 hiljada dinara mesečno. Puno radno vreme. Uslovi su da imate iskustva, mada to nije presudno, da budete odgovorni i vredni. Ovako izgledaju gotovo svi oglasi za burek majstore u Beogradu. Na prvi pogled čini se da bi mnogi poželjeli ovaj posao. Sa druge strane, nije retka situacija da se na oglas ne javi niko. Čak ni plata ne igra ulogu. Znači, nije novac u pitanju. Morate napraviti dobru atmosferu, dobre uslove za rad. Više ne bi ni pitao, pravo da vam kažem, za cenu. Pitao bih njega koliko želiš da ti platim. Zato što kvalitetnog burek majstora i kao osobu i kao burekđije je jako teško naći. I to obično biva... On krene da radi, pokaže se i onda posle nekog vremena kad mu to dosadi, kvalitet počinje da se smanjuje. Burekdžijski zanat danas se najbolje uči kroz praksu, kaže naš sagovornik, koji ručno pravi burek gotovo dve decenije. Dodaje da se mladi retko odlučuju za pekarski posao jer je fizički jako naporan. Dolazi se izuzetno rano na posao, radi se u prostorijama u kojima temperatura ne pada ispod 30 stepeni. Treba dosta dugo, jer postoje sastavljeni par operacija koje obavljaš i svaka ta operacija zahteva određeno vreme koje je potrebno da bi čovek savladao. Mislim, može neko da uđe i sad prvi put u pekaru pa će neke stvari da odradi, ali je jednostavno potrebno neki duži period da bi se umeće steklo na pravi način. Podaci kažu da Beograđani danas burek jedu manje nego ranije. Međutim, i pored toga, vlasnici ističu da je kvalitetan i ukusan burek najbolja reklama za pekaru. Stoga se na svemu može štedeti u pekarskoj industriji, ali na dobrom burek majstoru nikako. Nikola Tucović, Blic televizija.